Sjajna utakmica, do kraja neizvesna, posle smo se malo odlepili pred kraj i trener je dao nama mlađima šansu, mi smo to nadamo se iskoristili najbolje i eto, možda je ono šta reći, sjajna utakmica. Sloga se pokazala kao tvrd orak koji očekivali ste ovakvu igru. Pa da, očekivali smo ovakvu igru, da to je sjajna ekipa, dobra, očekivali smo od njih humor, zato što su u subotu i nedelju imali su dve utakmice za vikend u Čeleč kupu, očekivali smo humor, ali to je mlada ekipa i sjajna ekipa. Ovom pobedom overen play-off? Pa da, jeste. Najavili su iz stručnog štaba da će dati šansu malo i mlađim igračima u play-off. Pa, da li se nadaš? Tako su rekli, nadam se iskreno, vidjet ćemo, vreme će činiti svoje. Mirko Lomić, trener domaćih, teška, neizvesna utakmica, potvrdila je približnost kvaliteta ova dva tima, međutim Šamot je pokazao da je za nijansu jači večeras. Pa mislim da su konačno, prvo da čestitam igračima i publici na podršci, mislim da smo konačno se plasirali u taj play-off. Mislim da nam je ovo najteža utakmica u drugom delu jer je ekipa Požega odlična ekipa, a moramo da ih pobedimo za razliku od Zvezde gde nismo morali da pobedimo. Tako da bi se još jednom zahvalio igračima na... Šta je odlučilo večeras po vama? Ovisi opet naša borbenost, mada smo primili više golova nego što bi, ali bez obzira publika i borbenost igrača. Manja rotacija ovih iskusnih igrača onemogućila je možda neke vaše zamisli. Ivan Lomić nije mogao da igra neka rana isključenja također. Ne zaboravite da nam dva igrača, ključna pivot, Veratko Nikolić i srednji bek organizator ne igra i teško je, mnogo je u igri da bi se kockali, tako da do zadnjih par minuta nismo smeli da uvodimo mlađe igrače. Jedini taj Praščević koji to opravdava u rotaciji prva izbora i on to apsolutno opravdava. Ostalo je sve rizično. Sad neki nije bilo imperativan ni pre početka sezone, ali se on nametao. Da li se sada možda nameću neki imperativ i dalje? Verovatno. Nije bio, ali mi smo sami svojom igrom i rezultati nametuli taj plasman u play-off, a za dalje ćemo vidjeti sesiju, pa ćemo dogovoriti lično. Mislim da ćemo koristiti malo više mlađe igrače da pokušaju da pronađemo tog 7., 8. i 9. igrača. To jest 8., 9. i 10. pošto je već Praščević tu se nametuje. Najiskrenije da je neko pominjao da ćete biti u play-offu ovako rano, 3 kola pre kraja? Niko nam, nije nam padalo ni na pamet. Prvi cilj je bio opstanak, što je logično za novo prvoligaša. Mislim da su momci to stvarno svaka čast i još jednom im se zahvaljujem. Da sve zasluge prebacujete publici i momcima, ali stručni štab ima da... Tu smo mi podrška, logistika, ja sebe tu vidim kao najstarije, najiskusnije da ih uputim koliko mogu. Nemanja, najavili smo borbu, veliku borbu i ono što smo najavili u studiju pre par dana, to se dešavalo na terenu. Kako ocenjuješ večerašnji meč? Pa ocenjujem, na poluvremenu smo jurili, neki njihov jurili. Nismo mi jurili su oni nas, bilo je jedan razlike. Škripalo je malo odbrane na nekim mestima, ali smo ispoštovali dogovore s Lučionicom na poluvremenu, popunili smo to gde treba i dalo je rezultat. Teško je da pričaš o sebi, pretpostavljam da ta pitanja ne voliš, ali si opet dobro odigrao. Pa, cijela ekipa je u suštini dobro odigrala. Da nije bilo drugih igrača, ne bi bilo ni mene, kao ni mene ne bi bilo drugih igrača. Igrali su svi, dali su 100% i to je dalo rezultat. Obezbeđen, definitivno. Pa obezbeđen, ali idemo dalje kao i da nije. Mladen Krsmačić, naš sagovornik, teška utakmica, velika borba. Došli ste u Oranđelovac na krilima plasmanu u četvrtfinale Challenge kupa. Koliko je to uticalo na vašu igru večeras? Uticalo je dosta. Imali smo dve utakmice, subota i nedelja. Veoma naporno, iako rezultat ne govori da su pružili neki veći otpor, bila je prava rovovska borba. Može se reći skoro kao i ova utakmica danas. Publika im je bila fenomenalna, zahvalio bih se ovog puta što su došli, što podržavaju rukomet, to mnogo znači za rukomet srpski pre svega i retko gde postoji to. Utakmica kao utakmica, očekivali smo da će biti borba, da će biti teško, oni su isto uvek borbeni i motivisani isto kao i mi, tako da ovog puta su oni imali recimo Đoleta, golmana raspoloženog, mislim da je to prevagnulo ovog puta. Vi kapitan ste preuzimali više odgovornosti u nastavku utakmice, ali se vidjelo da vi imate problem sa tim desnim kolenom. Jeste, dobio sam udarac sredinom prvog polovremena, počelo je da otiče, međutim izgurao sam nekako što bi se reklo, kad se mora nije teško, ali nismo imali snage, vidjelo se da nam je palo koncentracija u nekoliko trenutaka
i to je rezultiralo. Za kraj da izgubimo. Požega isto živi za rukomet kao i Aranđelovac. Tako je. Napravili ste fantastične rezultate ove sezone. Da li je to kraj vašim ambicijama? Očekuje vas četvrtfinale Challenge Kupa i play-off još nije zagarantovan. Ali Nije to kraj sigurno, nadamo se Final Fouru u Požegi. Ako uspemo da organizujemo Final Fouru Kupa Srbije da bude u Požegi, u svakom slučaju želimo da igramo, želimo da se dokažemo i u tom polju. Što se play-offa tiče, nadam se da ćemo sledećom utakmicom protiv Partizana obezbediti to definitivno i teoretski. I što se tiče Challenge Kupa, nadamo se polufinalu. Mislim da Islanđane možemo da prođemo.